nogu morate provjeravati, ovo ne izgleda dobro. Ma to je tako dve godine, tri u stvari godine. Navikla sam, ali dobro je kad mogu da hodam bez štake. Pa to. Dobro, vidimo se. Hvala vam. Ajde, doviđenja. Doviđenja. Ajde. A komšije tu ljudi... Imamo, no, vi su umreli, babi i deda. Hoće li da oni ponekad vam nešto pomogu? Pa dobro, ima tu ne, za krompir tako se snađem, pa su li uzmem od gore jednu komšiku. Pošto moj brat radi pekaru, pa mi ima tamo hleba, imaju decu puno, pa oni imaju nama krompir poslije.